da li ne podući kako da, da organiziram i da pravim ovakvu nastavu. Sve nastavlje, znači, veće predobro, preobro, organizacija da veće navara. Slovite koliko mi odmrduva stojem, ali sve nastavlje, da dodam, hvalimo da se sveđi od timu na studenti. To je po slupka na ova slučaja. Pijeme sa ljubav je naslovo, da. To znači da ga nema, ima pijenje, no nema dima do ograničenih granici. Pa, znavi se, sepak nije se studenti, ke vidime se kaj ok je to bio. Mi smo pesni, mi smo muzika tekli. Mi smo neka se ke vidimo, ne, najbore. Dobro, ne, dobro. Dobro, ne, dobro.